Gospodine Bjelkoviću, vi ja smo dogovorili da se jednom mesečno vidimo, da malo govorimo o aktuelnostima u vašem sindikatu. Nedavno je bio i socijalno-ekonomski savet, svakodnevno ima nekih aktivnosti, pratite živo, da tako kažem, borite se za radnike. I evo, nedavno, juče kad je bilo, izašao je ovaj poziv, proglas, ne znam kako da ga nazovem, u kojem pokušavate da skrenete pažnju na sve teži život sveukupno i na sve teži život radnika. Ajde najprije o tome, a potom ćemo i o drugim nekim aktivnostima. Ovo je dopis, znači nije to ništa se desilo iznenada, jer kao što je poznato, pregovori za minimalnu cenu rada koji su održani od 15. augusta do 13. septembra između reprezentativnih sindikata i Unije poslodavaca uz podsredstvo Vlade Republike Srbije nisu urodili plodom, znači naši zahtevi nisu ispoštovani, naši argumenti nisu ispoštovani, pa je Vlada Republike Srbije svojom odlukom donela taj procenat od 14,3% povećanja minimalca za 2023. godinu. Tada je vrh sindikata održao proteste ispred Palate Srbija, odnosno javni skup 13. septembra, gde smo i mi iz Pirota uzeli učešće, i najavljeni su dalji koraci i dalja borba da se još jednom pregovara za minimalac, znači dva puta godišnje, i da se ova korigovana, da se ponovo koriguje minimalac koji će biti primenjivan od 1. januara. Ovo je još jedan vid diplomatske borbe. Znači, mi kao sindikati možemo i da radikalizujemo svoju borbu, to nam omogućava zakon o radu, zakon o štrajku i drugi pravni akti. 9. novembra, pred sam ovaj praznik, u Beogradu je održano predsedništvo Saveza samostalnih sindikata Srbije, na kome je doneta odluka da svi granski sindikati na teritoriji Republike Srbije, to su hemija, metalci, poljoprivreda, građevinari, šumarstvo, prosveta i predškolske ustanove, da svi pošalju zahtev i svoje argumente vladi, odnosno predsedniku Republike Srbije i predsednici vlade i svi mi na teritoriji, ima 41 teritorija u Srbiji, i mi da pošaljemo svoje zahteve i da ukažemo na goruće probleme sa krajnjim ciljem da se održi jedan zajednički ili više sastanaka sa, kažem, sa predsednikom, predsednicom i sa svim relevantnim institucijama Republike Srbije, kako bi se počelo sa iznalaženjem rešenja da se građani Srbije jednostavno, kažem, izvuku iz ovog teškog socijalno-materijalnog položaja u kome se trenutno nalazimo. Navode se razni razlozi, prvo je bio COVID, pa onda rat u Ukrajini koji se prerano čita svet. Priča se da je inflacija diktirana u celoj Evropi, pa i kod nas ona je dvocifrena. Evo najnoviji podatak da je inflacija u odnosu na oktobar 2021. godine, znači oktobar 2022. na 21,15%, a da je od početka godine do 31. oktobra 13,5%. To je velika inflacija. I jedan od zahteva sindikata grada Pirota je, da kažem, da se dva puta godišnje pregovara za minimalac. Drugi zahtev je ona koji datira još iz 2017. i 2018. godine, koji je pokrenuo Savez samostalnih sindikata Srbije, da se izjednači iznos minimalne potrošačke korpe sa minimalnom zaradom. I to je samo delimično ublažavanje ako se ako vlada, odnosno ako predsednik države i institucije usliše naš zahtev. Zašto kažem delimično? Nigde u Evropi ne postoji minimalna potrošačka korpa osim u Srbiji. Potrošačka korpa je preko 85.000 trenutno. Ona prava korpa koja može da preživi jedna tročlana porodica. Ova minimalna je tu negde prešla 40.000, ali ta minimalna korpa, mi smo to i demonstrirali, pokazali ispred Palate Srbija, to su testenine, hlebovi, 300 grama junećeg mesa i tako dalje. To je preživljavanje. To je ono puko preživljavanje. To je drugi zahtev. Znači, da se ipak to nekako izjednači, da se delimično ublaži. Treći zahtev, javni sektor.
pričali smo o tome, koeficijenti. U javnom sektoru zakonom o platama u državnim organima i ustanovama i uredbom o koeficijentima, to je početkom 21. veka urađeno, 2001. godine, u koeficijent je ugrađen, korigovan je koeficijent za topli obrok i regres za 3,09 faktor množenja je to. Kako se dobija plata u javnom sektoru? Znači, koeficijent za svako radno mesto puta osnovna cena rada koja se koriguje svaka tri meseca i kad vi to pomnožite, dobijete platu. To je funkcionisalo prvi godina. Međutim, kako su godine prolazile, to je degradirano tako da mi imamo radnike na pomoćnim poslovima u školstvu, u predškolskim ustanovama, u bolnicama, u lokalnim samoupravama i kada se to pomnoži, dobija se iznos koji je manji od minimalca, znači ispod minimalca. Onda se vrši doplata. Izvrši se doplata do minimalca i kaže, eto, u koeficijentu ti je topli obrok i regres. Ne, zakon kaže, minimalna zarada je zarada za mesečni rad, za rad. A u zakonu o radu stoji, kaže, topli obrok mora biti iskazan u novcu. I onda desilo se da je Vrhovni kasacioni sud pre dve godine doneo odluku da su radnici u pravu, a videli smo letos, da ponovo njegovo mišljenje, da nisu u pravu. U međuvremenu mnogi su tužili i po mišljenju kasacionog suda, oni su izgubili proces. I sada imamo situaciju da svaki koji je tužio treba da plati negde blizu 90.000 dinara. Protestovali su, ako ste pratili, protestovali su u subotu u Beogradu. Išli su oko Slavije, pa su posle išli pred vladu Srbije i jednostavno sad se to svelo samo na jedan jedini zahtev. Da nam se oproste, da se njima oproste ova, kako se kaže, dugovanje sudu, sudske troškovi, da se oproste sudski troškovi. Međutim, i to nije u redu ni za one radnike koji nisu na minimalcu. Praktično, ako zakon kaže da mora u novcu da bude topli obrok iskazan, treba da bude iskazan. Dobro, ali vi sad se obraćate vladi, a vlada, recimo, ona svakih nedelju ili dve objavljuje cena dizela toliko i toliko, cena šećera toliko i toliko, što su inicijalne stvari koje utiču na standard života. Ako bi vlada u jednom trenutku rekla cene će biti toliko, ne da zamrznu, ali da postoji neki nivo dok oni odobravaju povećanje cena i direktno utiču i na potrošačku korpu i na mogućnost, na snagu minimalne zarade. Pa ovako, mi se obraćamo predsjednici vladi, predsjedniku države. Dobro je to što ste to rekli, znači oni stalno menjaju i ograničavaju. Sad, pitanje je, ako bi se to ograničilo jednom možda na godinu dana, da li bi to dovelo do nestašice, da vidite šta se događa prosto sa šećerom. Šećera u Pirotu možete da kupite na kašičicu ako ga nađete, zato što je ograničena cena. I onda, to se... Nije, sad su digli cenu. Ja su digli sad cenu. Da. Znači, onda celog leta to bio problem. Ovako, mi se obraćamo praktično predsjedniku i predsjednici da se krene ponovo u razgovore i da pokušamo tim diplomatskim metodama da dođemo do rešenja. Samo da kažem koji su još zahtevi. Da. Četvrti zahtev su čuveni kazneni poeni za odlazak u prevremenu starosnu penziju. Ja sam tu naveo kao primer, pošto mi sa teritorije, svako sa teritorije šalje svoje probleme. Mi imamo u Pirotu dva tigra, to je tigar Tavers i tigar Ade. Oni pripadaju hemijskoj industriji. Hemijska industrija je prljava tehnologija. I imamo veliki broj radnika, možda skoro svi, odlaze u prevremenu starosnu penziju, nije lako raditi i pored svih mera zaštite, dole ima to uticaj hemikalija je negativan i to je težak fizički rad. Znate, koliko je teška jedna guma, pogotovo za džipove, to radnik koliko treba podigne dok to pravi i svi se odlučuju za odlazak u tu prevremenu penziju. I onda tu stupaju na snagu penali, hoću da kažem kazneni poeni. I nepravedno se ljudima penzije umanjuje 20%. I to trajno. Sindikat je tražio neko srednje rešenje i još uvek tražimo u redu 5 godina, znači od 60. svoje godine do 65. radnik pristaje da ima umanjenje. Ali posle 60. navršenih 65 godina života treba da prima onu penziju koja mu je izračunata. A najbolje rešenje je da uopšte kaznenih poena nema. Jer pričali smo isto o tome,
Objašnjenje državnih organa kaže dok se fond PIO dotira iz budžeta Republike Srbije, bit će tih kaznenih poena, a mi smo imali informaciju da je u toku meseca aprila, maja, juna penzioni fond nije uopšte dotiran iz budžeta, nego su zaposleni jednostavno ispunili taj fond odgovarajućim sredstvima, tako da su penzioneri. Da. Naslanjam se na ovo malo pre, na cene koje vlada odobrava. Sve su inputi koji povećavaju troškove. I sad ću vas pitati kao poslodavac. Poslodavcu se troškovi povećavaju. Vama je to jasno. Grejanje, struja, gorivo i tako dalje. E sad u tom, naravno da ja želim da moj novinar ima duplo veću platu, ali da li ste me pitali imam li odakle? Tako da ne samo ja, svi oni koji se bave nekim poslom koji nije ono proizvodni i tako dalje. Tako da svakog meseca dolaze novi računi, svak mesta dolaze skuplje obaveze, a na drugoj strani moj novinar ne može da živi sa nešto većim minimalcem. Tu je negde skoro do 40.000. Ja kao direktor prijem 52. Dakle, jeste za radnike tako i ja sam uvijek bio za radnik, ali da li se razmišlja o tome koliko poslodavac može da stigne ove vladine cene? Dobro, to je specifično pitanje, vi ste znači iz novinarske delatnosti, ali ja mogu da se osvrnem. Ne, ako zahtevate, tražite od vlade da neke stvari stavi u red kad su cene u pitanju. To je svakako i cilj ovog sastanka. To je ludilo koje ne može se stigne. To je svakako i cilj ovog sastanka, znači da se iznesu svi problemi. Vi možete na našem sajtu da vidite šta su ostali sindikati, odnosno grane, zahtevali i sigurno mislim da ima i nešto što se tiče i tog sektora u kome se vi nalazite. A što se tiče javnog sektora, da, podižu se energenti, fabrike, odnosno poslodavci koji se bave proizvodnjom i podignu cenu svojih proizvoda. Znači to je jedno vrzino kolo kome nema kraja. I to treba znači da državni organi učine maksimalno na tome da se sve to uredi. Dalje da kažem još dva zahteva, pa ćemo pričati dalje. Peti zahtev su granski kolektivni ugovori. Zašto granski kolektivni ugovori? U javnom sektoru postoje granski kolektivni ugovori za obrazovanje, za predškolce, za javnu upravu, za pravosuđe i ostale znači te grane, jer oni pregovaraju direktno sa ministarstvima. I šta se dogovori tamo, onda je obavezujuće za sve iz te grane. Ako se postigne dogovor u obrazovanju, to obavezuje sve škole na teritoriji Republike Srbije gde je osnivač država, lokalna samouprava, autonomna pokrajina i lokalna samouprava. Isto je za upravu, isto je za kulturu, isto je za predškolske ustanove. U realnom sektoru, znači gde su fabrike, gde su ovi inostrani i naši investitori, vi pregovarate sa reprezentativnom unijom poslodavaca, a lepo u zakonu kaže, donete je taj zakon gde smo se mi protivili, da bi taj granski kolektivni ugovor, recimo za hemiju i nemetal, odakle ja dolazim, znači mora da budu učlanjeno 50% svih poslodavaca na teritoriji Republike Srbije, najmanje 50%, da bi taj ugovor imao snagu, imao važnost, ako ne, on ne važi, tako da mi u realnom sektoru nigde nemamo granski kolektivni ugovor, nego se potpisuje pojedinačno u preduzećima. Tigar Tires ima svoj kolektivni, Tigar Rade ima svoj kolektivni, Henkel, meni pričam za hemiju. Odavno se priča o tim kolektivnim ugovorima, je tako? Da, ali kolektivni ugovor, taj granski, daje sigurnost u onim preduzećima gde jednostavno ne mogu da postignu svoj kolektivni ugovor. Tako je. To smo pričali mnogo puta i pričali su predsednici sindikata iz Beograda. I poslednji zahtev je zaštita zaposlenih za sindikalne aktivnosti koje se angažuju u sindikatu. Zašto? Kako se to objasni? Vi dolazite iz 1. maja, tako? Vi znate da je Pirot bio jedan od velikih većih centara tekstilne industrije svojevremeno, da su fabrike otišle u stečaj, da je bilo tih neuspelih privatizacija i tako dalje, ali tokom ovih poslednjih godina pojavili se novi poslodavci, inostrani i domaći, koji su u Pirotu osnovali svoje firme. Mi ni u jednoj od tih firmi ne možemo da organizujemo bilo kakav sindikat. Ne samo mi samostalno, nego i nezavisnost, i ASNS, i sloga, jer se ljudi boje sindikalnog rada.
poslodavci jednostavno se ne protive tome. Kaže, ja dozvoljavam, osnovite sindikat. Ali čovjek razmisli, pa ako ja nešto tu gazdi, nešto se ne dopadne, neka moja odluka, ja mogu da dobijem otkaz. Dolazili su kod mene radnici iz tih firmi, ja sam ih upućivao na inspekciju rada. Zvao sam inspekciju rada, jer ja nemam pravo da odem tamo, jer nemam sindikalnu organizaciju. Reagovali su inspekcije rada, ali znate kako to bude. Kad dodu inspektori, to se sve prekrije oblandama, se to upakuje u oblande i onda sve ispadne da ipak poslodavac to poštuje. I ja sam svojevremeno u Beogradu, to je utopija, jednostavno u jednom trenutku rekao, mora da se uredi zakon malo bolje, pa da se poslodavac obavezuje da kad osnovu firmu da ima bilo kakav sindikat. Da. Tako da i poslodavci da se držao taj govor, evo, bili su u komori Pirotskoj pre jedno 6-7 meseci, jednostavno dobio sam ovlašćenje da održim na govor, ja sam na kraju rekao, poslodavci, pozivam vas, dozvolite da se kod vas osnuje sindikat. Verujte mi, lakše ćete voditi firmu kad imate s kim da se dogovarate i kod vam ukazuje na neke propuste koje vi činite. Ne bojte se sindikata. Jer samo, znači, zajedničkim snagama firma može da ide napred. Bio je nedavno socijalno-ekonomski savjet. Iz vašeg ugla, kako komentarišete? Pa ovako, na tom socijalno-ekonomskom savjetu predsedavaju sada poslodavci, znači još mjesec dana od 1. januara preuzeće uprava grada. Pa tu je bio akcenat je stavljen na sajam zapošljavanja gde su u organizaciji ove nacionalne službe, gde po našoj oceni, ja sam bio prisutan tamo, bio sam pozvan, po našoj oceni da je to veoma jedan pozitivan trend, da je bilo mnogo zainteresovanih ljudi koji će raditi u firmama u celom okrugu. Ali, kažem, ipak, malo pre smo pričali o platama, ipak ne znam kako će oni biti zadovoljni raditi u tim firmama, ali kad nemate bilo kakav drugi izlaz, vi prihvatate sve ono što nam se nudi. To je ono što nas kao sindikat zanima, upošljavanje ljudi i adekvatne zarade. To je za sindikat. Ostalo su bile prezentacije ovoga daljeg razvoja grada i o čemu su pričali. Da, to je druga priča. Hvala lepo.